Zovite Zimku portal. Malo išli gore zvali nas. Ovoga, pa išli malo slike gore. A da moji spasat su... Jer je štala ovo malo tako da je bilo opasno. Ja sam išao drugo strana, nisam štala, evo dobar. Nigdje ovo nisam. Najviše sam tu nigdje nisam vidio, gdje su ovo čuli da izgleda da ću... Ovo je odal, ne tu. Znači ovo zato najbolji. Je li Boba? Stavi snimat. Ovo je naš... Za portal. Ja sam Nura Patković. Evo gospodin onaj tamo, predstav se. Pa ja sam ljepši od njega. Tako je, pozdrav, ja sam Nura Patković. Drago je puno Ivane. Jedina kao prvica. Sve su kuge sela na sela, nas nije mogo nikom, sam Bog traži. Ali sva Bosna, sva Evropa zakovana tako, a ja sam dao jučer, ja sam stari čovjek 68 godina, šta ja znam penzioner, daju ideji Hadži ništo drži stil, da bi pokrenuli akciju, jer nikad proca nije zakovana, bila i neće ni biti. Biće ljudi, fini i dobri. I jutro na džamiji je najavljeno akcija. Hvala svima, ovo je omladin, ja sam najstariji, meni 68. Ali hvala svima što su išli. Ima malo čaja, ima kahve, ima dođe kaj hoće, što nisi nasio Roma, Koliko se odazvalo ovdje? Koliko se odazvalo ljudi? Koliko je procena da ima ljudi? Ne znam, najmanje 100, znate što, još jedna je tako na nesreća pogodila. Nismo ubrojali. Znate što, najgore što nas je moralo štala zapali, to je velika štala. Jedna kuća, druga kuća. Jeste bili dole? Tu je malo. Jedna kuća, druga kuća i sad mi smo letili ovdje, 2 auta, Hadžija nije opet svoj auto, tamo je bilo i mještana, pa je malo akcija osvrljena, ali tamo vidimo radi. I ovako kad bi sva sela, na opštini našoj maloj, da li ste Ivan, da li se man Nure, da li mi moramo jedan drugom, i svi da smo ovako, sve Gaceve, Črtska, pa nam, Bijelo Vrdo, uglavnom, naš kantor i svi kantori, da ne ležu, ne šeđu, ne fuču. Nije to za mene, to je za hođu. Hvala, ja sam... Daj to prvi munim. Odlično se on... Ne, ovo je pravo, ovo je pravo, ne treba gledati. Pravi komentar. Prije možda 35 godina od ovog brda nije se znalo ništa. Ajde intervju. Mehulja Kadić, Meho zvani. Televizija. Mašine nema da ću rad. Ali je nas bilo 300. Sve lopatom fondom. Ne, njegu. Allah nagradi. Ja dao ideju, ovaj Novak odradio. On je odradio. Molim, Nihal. Ovo glavni investitor. Ne, to ti je... Jasmine, intervju. Jasmine, Dira me hakala. Ne, ćemo ga majci da ga sprčim. Ovo je... Šef ima, nije šef. Žena mu je šef, Patkuša. Stil prodavnica, a njemu je Allah dao toliko da je po ovu akciju. Ja dao ideju, on akciju, imamo sve. I to vidite ovu mladost. Šta si im rekao? Ništa nisam rekao. Sve najbolje. Koliko smo prošli? Nihade. Koliko je očišćeno? To je zanimljivo. Koliko je očišćeno ukupno? Na akciju izašlo oko 250 ljudi, trase smo prešli 3 km, ostalo je još 600 Naše metara. Patkovića nije lagat. 2 km i 700, ja sam bio u režiji, za asfalt se radio. Prije rata, ja sam u odboru i šta, da uvijek sam u nekim akcijama. Ali je 2 km i 700 metara prevodca vjetrenica. Dobro, trake, hoće stvar, naše Patkovića nije lagat. Dobro, to je koliko razlika? 300 metara. Ali ipak smo... A koliko je put širok? Put je širok 3 metra, mi smo 4 razgrnuli. Kad pomnožiš to izaje 3 km. I ne mogle što ti Allah daje više. Što više uradi, više ti Allah da. Evo sad, večerska Gatica bilo šta. Jardu, umre Baži ima gore, Nabokova Sado, veliki majstor za meso, ali buke, sadavače, to je sve zatrpano. A šta je, svak leži, nogu preko nogu, evo, njega Allah nagradio prvo, a mene ne uzme Allah da nisam s ovima, ovakima. Kaže, pi, čaj. Nekad je akcije vodio Mehulja zvani Kadić, Mehmed zvani Mehulja.
sad je on umro, Allah rahmetilje, preuzeo je Nuraga Patković, u dobar čas, 68 godina ima, predvodi džemat preočita. Hođa naš efendija, donio nam je kantu čaja, 30 litara. I dobro. Da ga Allah napravi. Dobro, ja bi sam čuo. Tvoje si ime spominje na Jasminovo. Ali Jasminovo, evo. Ne, spominje, nije bitno. Važno je da vi snimate, da vidi večeras bilo koja, da li Hrvatska, Srpska, bilo koja, da ljudi rade, Portal biti da ne zipa. ležu. Tvoj. A u obladu volja dignu, da nije u kafanama, da nije na kocki. Uglavnom, naš je put sad, vi morate, i sad ne more vatrogasac doći spast onu kuću i štala ako je ne mere proći, šta? Ona je traži u srebrnu da upređe. Samo izvolite govorati. Lopatu nemoj čuvaj, lopatu je dobro, možda drugu po leđima. Ja bi zamolio ovo, sad kad krenemo da možda skupite pa da napravimo fotografiju. Može, svi ćemo se. Da napravimo jednu zajedničku fotografiju jer ovo...